svetlosna i zvučna signalizacija, polubranici i putni signali, obeležavanje kolovoza vibrotrakama, osvetljenje i videonadzor svakako zauzimaju značajno mesto u sistemu za bezbedno ponašanje u okviru saobraćaja generalno, a posebno blizu pružnih prelaza. Međutim, da li je to dovoljno? Brojni saobraćajni prekršaji koji mogu ozbiljno da naruše bezbednost, ugroze živote ljudi i dovedu do štete, posledica su neodgovornosti učesnika u drumskom saobraćaju. Ovde se misli kako na vozače svih kategorija, tako i na bicikliste i pešake. Bahatost koju pokazuju pojedini vozači nekada prevazilazi i scenarije akcionih filmova. Nisu samo vozači i učesnici u saobraćaju. Pešaci, roditelji sa decom koji, nepoštujući propise, ugrožavaju svoj život i živote svojih najmilijih, daju loš primer koji njihova deca mogu usvojiti. U 95% slučajeva, kako pokazuju statistike srpskih i evropskih železnica, krivicu za nesreće na putnim prelazima nose učesnici u drumskom saobraćaju, koji preko pruga prelaze na neodgovoran i nepropisan način. Na 2138 prelaza u Srbiji gde se ukrštaju drumi pruga, od čega su 502 prelaza obezbeđena najsavremenijom signalno-sigurnosnom opremom, ostali prelazi, njih 1636, obezbeđeni su znacima drumske signalizacije, kao što su Andrejin krst, znak stop i slično, u prethodne dve godine život je izgubilo 18 osoba i svi svojom krivicom. Godišnje na putnim prelazima u Srbiji svojom nepažnjom i neodgovornom vožnjom vozači drumskih vozila oštete preko 2000 branika i polubranika. Nažalost, postoje slučajevi kada to nisu samo vozači, već bahati prolaznici koji to rade ne razmišljajući da njihova samovolja može dovesti do tragičnih posledica po druge ljude. Poštovanje zakonskih propisa garantuje očuvanje bezbednosti, ali se, nažalost, učesnici u drumskom saobraćaju često upuštaju u opasne i rizične radnje i ne vode računa o putnim signalima. Železnički saobraćaj uvek ima prednost u odnosu na drumski saobraćaj na putnim prelazima, bez obzira na rang puta, što je propisano Zakonom o železnici i Zakonom o putevima. Vozači drumskih vozila preduzimaju rizična i opasna kretanja, mimoilazeći putoprelazne polubranike, ne poštuju u dovoljnoj meri svetlosnu i zvučnu signalizaciju,
te prelaze preko pruge iako je rampa već spuštena. Česti su slučajevi samouverenosti vozača drumskih vozila koji se upuštaju u kritične i opasne radnje. Ono što vozači ne znaju ili ne obraćaju pažnju jeste činjenica da je zaustavni put železničke kompozicije 700 i 1000 metara i da ma kako voz izgleda udaljeno, nijedna trenutna reakcija nije moguća. Zbog toga se često događa da, promišljajući kako i pored spuštene rampe, ako ne vide voz, mogu bezbedno da pređu prugu, dolaze u situaciju poput ove. Svaka deseta nesreća u drumskom saobraćaju i svaka treća nesreća u železničkom saobraćaju u Evropi dogodi se upravo na putnim prelazima. I Međunarodna železnička unija prepoznala je problem bezbednosti na putnim prelazima, pa se od 2009. godine obeležava Međunarodni dan bezbednosti na putnim prelazima, kako bi se podigla svest svih učesnika u saobraćaju o opasnostima na putnim prelazima i uticalo na ponašanje svih učesnika u saobraćaju. Snimke koji se vide u ovom prilogu zabeležile su sigurnosne kamere širom Srbije. U okviru snimaka koji se vide u ovom prilogu, a pokazatelj su svega što se nikako i nikada ne sme raditi, na svu sreću niko nije stradao. Da li je sreća ta koja bi trebalo da odredi dužinu nečijeg života, tema je o kojoj bi trebalo promisliti. Odmah, detaljno i trajno. I trajno.